imam širi izbor, ali veće teškoće izabrati prave osobe za prava mesta. Da. Svi ćemo biti selektori, ali vi ćete doneti odluku. Od odluke koju donesete, zavisit će da i vaš način razmišljanja. Mi vas tu čekamo, ne čekamo vas da li će Pera biti načelnik odeljenja. Čekamo vas da li će ga Vladan izabrati. Slažem se, ali... Jeste osjetili tu težinu? Tu je sad u miligramima. Slažem se, ja sam obavio prvi krug konsultacija, čudo da vi iz medija to niste saznali nekako bar bočno, sa svim strankama, sa svim strankama koje su ušle u lokalni parlament, dakle u sredu juče i utorak prekjuče sa svima, dakle sa svima koji su prošli cenzus. To nisam čuo. Da, dakle i sa grupom Najbolje za Pirot koji ima 7 mandata i sa SPS-om koji ima 6 mandata, sa grupom Rođeni za Pirot koji imaju 4, sa Pokretom Kraljevine Srbije koji ima 2 i sa Desnicom koji ima 1. Dakle, sa svima smo održali sastanak delegacija koju sam ja predvodio ispred Srpske napredne stranke sa svima, sa svakom delegacijom pojedinačno. Pričali smo o dve teme. 20. avgust kao konstitutivna sednica, šta će se dešavati na toj konstitutivnoj sednici sa aspekta tehničke prirode, bit će konstituisana lokalna skupština, to znači bit će izabran predsednik skupštine i sekretar. Ja se nadam da ćemo do tada stvoriti uslove da izaberemo i sve ostale organe, a to je zamenik predsednika skupštine, a posle toga i izvršne organe, gradonačelnik, zamenika gradonačelnika i gradsko veće. A druga tema je bila kakvi su programi naši, kakvi su programi stranaka koji su učestvovali u izborima i gde možemo ili ne možemo da se nađemo, gde se mimo ilazimo ili gde se podudaramo. Da vidimo da li možemo da učinimo Pirot još boljim ili da nastavi dobro da napreduje. Pa naravno, ima puno detalja gde se sa svima nalazimo, ali evo sam hteo da kažem, u jednom od tim razgovorima jedan predstavnik političke stranke, odnosno grupe građana koja je prošla u parlament, rekao je da personalne rešenja nisu bitna, nego da su prioriteti bitni. Ja se sa tim uopšte nisam složio. Personalne rešenja su izuzetno bitne. Dakle, možda najbolji cilj date nekome ko nije sposoban i ne može da ga ostvari. Ili najlakši cilj. A možda i vrlo težak i gotovo neostvarljiv cilj date nekome ko je sposoban, vispren i koji će ga ostvariti na svoj način. Dakle, personalna rešenja su izuzetno bitna. Ono što jeste generalni problem Srbije, pa ne znam, da ne preterujem i sveta, jesu personalna rešenja. Kako da ne? Kadrovi, kadrovi i kadrovi.